Samo nam pevač fali pa da bude prava noć. Šta rekao ste, pevač? Čekaj, jeste pevač? Me sam dobro čuo, tražili ste pevača? Pevač. A što ne kažete, za Boga, šta se bojite? Sad ćemo mi to. Muzika! Muzika, čekajte samo, ja sam druga generacija, ja sam tako reći drugo pozivac. Šta ćemo? Tri pare u fontanu. Jel da? Ne, što ćemo pozivati? Marilisa. Crn oganj, oči su, a kosa divna plava. To jedino što spazih ja, za kratak trenutaj, odmah je nestala. Kroz čarobnu noć, zvezdica malena, što sija kroz noć, ja sanjam osmehne. I korak tak, zvezdicu malenu i njen topli sjaj. Bravo. Izvini, moram da ga poljubim. Mene? Moram i ja, samo ja ću malo posle. Da, bolje malo posle. Isto peva, pevate kao Bog. Na kako glancam parket, treba te pojma. Molim vas, potišite mi se ovde. A šta je to, ugovor? Ne, ja skupljam autograme. Aha. Tu je i Mario Del Monaco. Mario? Del Monaco? A, da. Ja ću pored Mario. Evo ga. Del Mario, del rođa. Izvinite, jel vi skupljate mašne možda? Kakve mašne? Pa mislim, ja volim da menjam mašne za uspomenu. Ja skupljam mašne, znate. A može, može. Znate, moja žena, ovoj se ne sviđa, ali meni, ovoj, u stvari, fina mašna. A bravo! Vrlo interesantna mašna, znate. Tako da ne, pa to iz Tangera specijalno došlo. Kad bi se nam još otpevali nešto. Znate, ja sam treće pozivac. Treće pozivac? Pa. Imamo i za treće pozivce. Muzika, sad ćemo. Blago tebi, Ognjice. Tebi život s njim mora da je pesma. Kojim tebe snim, nemoj da budiš oči moje snene. Kad kiša pada, ja sam oblak sam. Devojko mala, pesmo moga grada, tvoju bih senku opet da ljubim ja. Thank you.